الله أكبر الله أكبر. غرباء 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 غرباء. بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فتوبى للغرباء. Islam je krenuo sa garibima. Neko ko je garib? Ko zna definiciju gariba? Pojedinac. A u kom smislu ima pojedinaca, neko se istakne u nečemu bliži prevod riječi garib. Stranac. Ja koristim stranac, ali stranac u narodu. Ne razumiju ga drugi, ne pojmiju ga, ne mogu ga razumjeti, shvatiti. Dođe iz puta, ne znam, na njemu neki tragovi, nek nešto razumiješ, u ranama, u nečemu. Znači garib, jer ga ljudi ne mogu poznati u njegovom ponašanju, po nečemu razlikuje se od drugih. Pa bude istaknut sa time i onda postane stranac u svom narodu. To je garib. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلو صباحا ومساء. Islam je kad su prihvatili da slijede Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u Mekki, šta su im čudili su se ti ovima koji su ostavili kipove, koji su napustili sve to i postaneš u svome rodu najveći stranac. Danas ko prihvati čvrsto sunnet Muhammeda alejhi selam, da ima prijatno sa svojom rodbinom, la pravi garib ja rabbi, oni ga zovu jadnikom, nikakav jadan. Odveli ga, zaveli ga, vehabije, ne znam kako ga već. I čovjek postaje u svom ognjištu gdje je rođen od svojih najbližih, najveći stranac, zbog čega? Što je čvrsto din prihvati. Što ide svaki vakr, samo kada je klanja, samo ide u džami. La ilaha illallah, ja rabbe samavat, a u šta vi vjerujete? Što ne klanjate? Znači da je istina tako, da onaj ko, da Islam krenuo sa tim jedinkama i da će se vraćati na jedinke, fetuba lil ghuraba. Blago se tim pojedinci. Kakva radost. Znači to sve što trpi taj pojedinac, blago se njemu, ne pati zbog toga što je sam ja rabbi, nek se ponosi jer je on taj koji je odabran da bude na praksi poslanika alejhi salatu vesselam. Kila men hum ja Rasulallah, kako alejhi salatu vesselam definiše garibe kad je upitan alejhi salatu vesselam, ko su ti garibi? Alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, oni koji ispravljaju kad narod zaluta. Znači koji popravljaju narod koji je skrenuo. Svako krenuo u trgovinu, ti hajmo u mesecid, pa ćemo poslije trgovinu. Jer ne znam, svi na lutanje ti kaj pozivaš Allahu subhanahu wa ta'ala. Danas je to vakat, ima fesad na svakom koraku, a malo onih koji pozivaju. Fi lafzin ahar, an nuza'u min al-khaba'ir, fi lafzin ahar, unasun salihuna qalilun fi unasin suin kathir, man jasihim aktharu mimman yuti'uhum. Ili definicija druga, unasun salihun, to je skupina ljudi koji su dobri u narodu u kome je mnoštvo ne valjalo. Oni koji su protiv njih i koji im se suprotstavljaju su većina, a oni koji im slijedi su manjina. Znači sljedbenici pravoga puta u mnoštvu naroda koji nije takav. Značenje ovoga hadisa, kada je Islam počeo tek da se širi, pa kada su pojedinci iz plemena prihvatili Islam, postali su od onih koji na određen način su nepodobni u svojim plemenima, pa da su bili uznemiravati i napadati zbog toga što mnoštvo drugih je bilo protiv njih i što je mnoštvo onih koji drugačije razmišljaju. Ghuraba fil nasi, zbog toga što su oni manjina, tako da su sljedbenici istine i pravoga puta, wa khawfihim ala anfusihim. I na određen način što
dođu u poziciju da u svakom momentu znači imaju neprijatelje od koji mogu biti napadnuti. يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلو صباحا ومساء. ابن مسعود رضي الله تعالى عنه kaže hatta lana النبي صلى الله عليه وسلم, povukao nam je poslanik sallallahu alaihi ve sellem hattan, crtu, a onda je povukao više crta naspram nje, pa je rekao hada sabilullahi yad'u ilayhi, ovo je Allahov put na koji on poziva, a onda je rekao wa hadhihi al-khutut hadihi subulu šeitan, ovo drugo su putevi šeitanski, na svakom od njih je šeitan koji poziva sebi, pa je proučio alaihi salatu wassalam al-ayah وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه, zaista je ovo moj pravi put pa ga slijedite, ولا تتبعوا السبل, nemojte slijediti puteva pa da budete od onih koji se pocijepali. Znači Allahov put je jasan, istina jasna, istina se oslikava, ko ide za njom, znači na toj stazi lako se može razlikovati od onoga ko nije na njoj. Svi drugi putevi mimo istine su putevi zablude kojima šejtan poziva. نحن جند الله دوما دربنا درب الأباء كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلو صباحا ومساء كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلو صباحا ومساء.